Ćao, moje ime je Anel Habibović. Zdravo, Mersudin Ahmetović. Meni je čast da pričam sa najstarijim i najiskusnijim igračem u fudbalskom klubu Sarajevo. I meni isto sa gospodinom Habibovićem. Imam par pitanja, postavljam, možemo malo popričati. Naravno. Gdje mi nešto šta radiš u slobodno vrijeme kad nema treninga? Pa ti iskreno odgovori. Ležim, odmaram, nemam nikakav hobi osim fudbala. Samo ležiš i odmaraš? Odmaram. I treniraš? Pa sad si rekao da sam najstariji igrač i meni to odgovara, samo da odmaram i malo šetnje i to je to. Mogu ja te postaviti par pitanja? Ali ću ti postaviti odmah jedno direktno pitanje, ali da mi iskreno odgovoriš. Koji te navijači više voli, Veležovi ili Horde Zla, odnosno Sarajeva? Ovo, teško pitanje. Ali da mi budeš iskren? Pa ne znam. Ne znam šta bi te odgovorio na to pitanje. Mislim da svojim igrama pokušavam da dobijem jedni i drugi. Sada, koji me više vole, to bi trebao pitati nije, a ne mene. Dobro, iskreno. Pa tako, šta? Osim mene, koji ti je najdraži sa igrač? Dobro pitanje, ajde dok ti malo razmisliš, ja ću da osušilo mi se grlo, brate. Osim tebe ima još tu par igrača s kojim se družim i na terenu i van terenu. Poli se sob. Te vidiš tamo radi tvoja neozbiljnost. Kada sam nakiši bio, brate. Nismo odgovorili na pitanje, nemoj sad da mi se tu izačiš. Osim mene, koji ti je najdraži igrač? Osim tebe, brate, ima tu još par igrača s kojima se družim. Samo ti se smiji, to je dobro. Tu su Rahmanović i Velkovski, koji imam dobru saradnju i van terena i na terenu. S Rahmanović imaš dobru, jel? Van i... Da. Aha. Dobro, postavi ti meni, brate, šta hoćeš. Evo ja tebi, s obzirom ide zima, brate. Ti voliš zimu, jel tako? Koš si igrao u Rusiji... Više volim zimu nego ljeto. Kako paše zimu? Više mi odgovara zima nego ljeto. I više volim snijeg i... Tako da jedva čekam da se... Tamo si navikao, jel da? Pa normalno, brate. Bio sam kratko, nekih 7-8 godina. Sada od tebe očekujem još više golova. Ako Bog da. Ako budeš ti asistirao, brate, neće biti problema nikakvih. A vidjet će. Ima jedan intervju u kojem si pričao. I ima godina dana, možda nešto tako. Ajde. I još uvijek niko nije skontao šta si ti htio da kažeš. Važno šta je pisac htio, brate, da kažeš. Šta tebi Sarajevo predstavlja? Čekaj, ja ću za to vrijeme malo napiti. Uzmimo moje, jedna opcija ne gadi za meni, brate. Ne otvaraš. Veliki je onaj trošak. Neka, imamo mi. Nešto više od samog, to je kao neki, ne znam ja da kažem, to je toliko, nisam znao dok nisam došao u Sarajevo, nisam mogao pretpostavljati šta znači igrati u Sarajevu dok nisam došao i mislim da je to nešto više od samog fudbala. Da ti odgovorim iskreno, za mene prvo igranje za Sarajevo predstavlja jednu veliku odgovornost i čas, jer sve znamo koji nosi dresove Sarajeva i koji sve igrao za Sarajevo. I ja se nadam i trudim se da dostojno i onoliko koliko je meni moguće da ja igram i da opravdam ta očekivanja. Da daješ sve od sebe. Normalno, brate. I šta si na kraju mislio reći na svemu tome? Pa na svemu tome da Sarajevo za mene predstavlja najveći klub, ne samo u Bosni, ali najveći klub u regionu. Mislim, jesi zadovoljan odgovorom? Da, zadovoljan sam. Imaš još pitanja za mene, da ja tebe pitam nešto. Pa hajde ti mene sad pošto. Koja ti je najdraža? Pa ja tebe pitam, ne. Ne može, brate. Ja ću tebe pitat, ti s mene sad za anegdote neke pitan. Ajde. Možeš mi odgovoriti ovako pred utakmicu, idete u karantin, kako možeš opisati šta radite u karantinu, kako se pripremate i tako. Pa... Imaš neki svoj ritual? Imam, brate. Prije utakmice ili nešto? Imam, brate, kad je karantin pijem dnevno jedno 10-15 kafa, to je moj ritual. Pa uzmem ti kažem. To ti odgovara, jel? To mi odgovara nekako, pošto sam ja čovjek u godinama i meni treba malo više kafe da me... Smirite, jel? Pa i da me smiri i da me malo... Popusti. Je, upravo to, ej, doktore. A pitanje? Pa imamo samo još po jedno pitanje. Ništa imam ja u svojoj glavi. Hej mali, šta imaš u glavi? Neka muzika me, panika me, džugani. Te možeš mi... Čekaj, hajde, postavi ti pitanje. Imamo dneska niste ne pije. Ajde. Brate, dok ti skvašiš malo grlo, vidim da te neka nervoza uhvatila. Pripreme koje ste ostale... Mislim, po dobro, koje ste u najboljem sjećanju pripreme?
da dođem malo sebi, brate. Jesi težak sagovornik, šta je ovo? Pripreme, jel? Pa, ne. Meni je Jahorina, brate, najbolje. Voliš planinu, a? Odmah da ti kažem, volim kad smo u Bosni i Hercegovini i tu kad se mi provodimo. A ja isto, brate, te govorim ja isto, ja volim isto kad smo u Bosni i Hercegovini u Antaliji, dobro sunce, tako da ti odmah odgovorim. Kako Antalija? Antalija najbolje. Sunce, more, miris, miris svježeg valnog onog soli, znaš kako je dobro? Staj si ti ovo, brate. Nekako mi više, znaš, motivacija, znaš, ima više energije mi to. Sunce mi daje energiju, ali volim zimu. A voliš zimu? Jel ti ljepše bilo u Rusiji zimi ili ovdje? Pa jedno i drugo, brate, imaš ove čari, mogu da ti kažem. Koja je tamo, koja je prednost Rusije odnosno na nas? U smislu. Šta u smislu? Koja je prednost Rusije zimi u odnosu Bosne i Hercegovine zimi? Ima li prednost? Tamo je malo hladnije, jel? Malo hladnije, nekih 20 stepeni da se. Draži gol mi je prvi nastup moj, prvi derbi na Grbavici. Proti Želje, glavom sjećam. Ne znam da sam ja igrao tuta. Nisi, brate, ja znam da se odmah kaže, nisi igrao. Ovo je danas zadovoljstvo ovo. Pričaš sa mnom, jeste. Malo si nevjerojatno. Ja pričam svaki dan s tobom, tako da ovo mi je... Ete, nije nešto, ali hajde. Ma hajde, vidimo danas na treningu. E, Vivojiću, molim te, pričuvaj malog dok se gospodin presluči.